U institutu Boris Kidrić u Vinči završen je prvi jugoslovenski nuklearni reaktor. 17. maja, nešto posle 9 časova, predsjednik Republike Josip Broz Tito uključio je kontrolni uređaj i time pustio u rad naš prvi reaktor. U to vreme je nuklearna energija bila tajna. I sva istraživanja u nuklearnoj energiji su bila tajna u svetu. A pošto je Vinča takva je onda i državna politika, daj mi da se prilagođavamo o tom kako se u svetu radi i mi smo se prilagođavali. Državna bezbednost nikada nije to belodanila, ali sam ja preko nekih ljudi koji rade, pošto je to ipak stari, došao do toga da je taj projekat atomska bomba zaista postojao. Kada želite da napravite atomsku bombu, osnovno je da imate svoje gorivo. Jer ako imate svoje gorivo, onda niko ne može da vas kontrolira. Rudnici na Staroj planini u Srbiji su izvlačili rudu iz kojeg su u Vinči pokušavali da naprave nuklearno gorivo koje bi bilo jugoslovensko. I oni su radili eksperimente sa tim gorivom. I tu je došlo do iskoka, pošto to gorivo nije bilo dovoljno čisto. I to je naša priča. Mislim, naša priča je mnogo šira, naša priča je o humanosti, ali to je, kako da kažem, neposredni događaj koji je pokrenuo lančanu reakciju događaja. Zrače niti miriše, ni svetli. I mi smo nekako, instrumenti su pokazali ogromne količine toga. Pokušali smo mi to sve da zaustavimo. Ali brzina nuklearne fizije i to ne može da se tako lako ne zaustavi. Nisam se bio uplašio, jer sam znao da se nešto strašno dogodilo i da ćemo trebati mnogo da se mučimo da bi prezdravili. Verižna reakcija. Hoće im govoriti. Kaj ste verižna? Verižna reakcija. Dobar izraz. Da, u stvari ono što je glavno u toj priči i što tu priču čini jedinstvenom je da su oni faktički posle tog zračenja 58. godine tadašnja medicina nije imala odgovor na to. Oni su faktički bili osuđeni na smrt. Međutim, Pavle Savić, jugoslovenski naučnik, je imao svoje prijatelje u Parizu, šalje ih u Pariz, Leka Ranković ih u stvari šalje u Pariz, iako je to bilo tada iza gvozdene zavese, vrlo jedan rizičan odluka Leke Rankovića da takve ljude koji su nuklearni fizičari, koji su radili na tajnom projektu, šalje iza gvozdene zavese na zapad. I tamo Georges Mathé dolazi na ideju da prvi put u istoriji uradi transplantaciju koštane srži. Ono što je tu zanimljivo je što ljudi koji su trebali biti donori koštane srži su to morali da rade na sopstvenu odgovornost, odnosno njima nije mogao niko da garantuje da će oni preživeti. I oni su ipak nekim nepoznatim ljudima koji dolaze iz druge zemlje, iz druge civilizacije, faktički iza gvozdene zavese, rizikovali su se živote da bi pomogli tim nepoznatim ljudima. Svi donori su preživjeli, nažalost samo naučnici su svi preživjeli osim jednog najmlađeg Živote Vranića koji je nažalost umro. On je u stvari otišao da prekine i on je sebe izložio najvećem zračenju. Na obisku imate snemalno ekipo iz Srbije. Kako ste pripravili reaktor za to snemanje, da ni nevaren za igralce? No, reaktor že sam po sebi ni nevaren za vse obiskovalce, smo pa res naredili še malo poseben režim. Tale teden odmaknili smo vse vire iz ploščadi, prepričali smo se, da ni nobene kontaminacije na področjih, kjer se bodo gibali, tako da res ni nobene nevarnosti, da bi bil kdo izpostavljen kakšnem sevanju. Kako pa poteka vaše delo v tem času? Ja, mi smo bolj podpora ekipi.
če oni kaj rabijo od nas in pomagamo, se smo mi tisti, ki lahko delamo z napravami tukaj pri nas, naprimer Mostni žerjav, Viličara, na tak način jim pomagamo. Moram da se zahvalim još jednom institutu Jožef Štefan, koji su stvarno ljudi jako profesionalni, ali dobro što su profesionalni, nego su ovako divni i pomažu nam mnogo i oko nekih strukovnih stvari i oko uopšte celog procesa. Ipak mi radimo na reaktoru, to je dosta i, kako da kažem, i rizično, da se i nama ne desi kao i ovim našim junacima da se ozračimo, ali stvarno je divno. Da, možeš za njim, a ovi tvoji fanti pijače, a? Voli njih kurac. To nije velika uloga, ali ja volim da igram te zajebane tipove. Kdaj bomo lahko gledali film? Pa ja se nadam sledeće godine u ovo vreme.